Zašto su ti kose požutele, druže? Zar i tebe pare u životu muče? Gledam te svakog dana, u parku čistiš sam. Trebao si ba da shvatiš da ti je bilo bolje tam. Jednom kad se otrezniš, bit će ti jasno zašto si propio, zašto si dobio. Zašto su noći duge, zbog čega nemaš sna, zašto te žučina ubija do dna. Nemoj da misli da je ovo nekom namenjeno. Ja ovo sama pevam za moj merak, mislim, i evo farbam ovo, rekao da požurim, da isfarbam ove đavole, nešto će da mi trebaju za cvijeće, pre nego što bogam odem u zatvor. Ima li ko od vas da mi šalje pomoranđi? Ja se sad i pitam u kom ću ja zatvoru biti. Jaj, kako se to osjećam, ono, užasno, kako se osjećam ja uplašeno, majke mi. Strah me, ljudi moji, sva se živa tresem. Vidite kak se tresem, bolan. Težak je ovaj život. Težak je ovaj život, al da se čamči mora, mene će ovaj život odvesti do mora. Jebote, Tito, nisam Boga mu kapirala s kim imam posla. A joj, ljudi moji. Joj, ljudi moji, ovo farbam sve živo, ovo je plavo, ono tamo crveno, ovo je brown, brown, imam ja i crnu boju. Aha, ću lijepo da ufarbam, da sklepam samoj sebi. Šta da vam kažem drugo, mora da se radi, mislim, je li ovaj, s obzirom da ja ne nosim rukavce, ima li ko da men donira one gumene rukavce? To su vam oni, kako se zovu, prezervativi za ruke. Znate, ako imate, donirajte. Joj, nemoj da me zaboravite kad budem otišla u čorku. Nemoj da me zaboravite, šaljte mi pomoranđi. Šaljte mi vitamina. Ej, na cigare nećete mnogo potrošiti, ja pušim tabako. Možda to tamo dole košta malo manje. Odo, gotovo, odo u čorku. Završila sam, nemam više. Nema ljudi izbora. Nema odmora dok traje obnova. A kako je to kad stigneš sa onom pionirskom čunom? Žuta gajba, žuta dlaka, sve je žuto oko mene. Tek ponekad ova pesma podsjeti me i na tebe. Kad se seti šta ja vido, otreznih se od života, pa pomislih da sam super, što sam ovako i ja dobra. Nemoj da mislite da je ovo nekom zaista, mislim, pa autorska prava, autorska prava. Jeste vidjeli da je žuta gajba? Znači, je li ovo nekom prijetnja što je moja gajba žuta? Žuta kuća, žuto lišće, sve se žuti oko mene. Ljudi moji, pa nisam ja, sam da znate, ovdje u Italiji oni biraju boju kuće, on nama daju 2-3 boje. U opštini mora žuto crevo. Šta je ovo? Vidi, volan, pravi pionirski krastavac. Znači, ovdje kod nas, u opštinu kad odeš, on ti daju 3 boje da izabereš. I takva mora biti cijela zgrada. Znači, vidite, ovi su izabrali ovu malo lepšu, a ovi su moji izabrali žutu. A šta da vam kažem, ljudi moji, i u Italiji se isto voli žuto.
idem da nastavim raditi. E, mislim, ovo su teški dani. Moram završiti ceo ovaj posao pre no što završim ja sama, ljudi, moju ćorku. A, crno mi se piše. Ima da me nema. Ima, bogam da me nema. Kako ću, izdržim, ja ne znam. Ja se nešto pitam. Da se izvinem. A reko, jok, zašto mislim? Nikad se ne izvinjuj kad pričaš istinu. A ovaj, šta da radim? I ovo je isto žute. Sad ću da te prefarbam, bogam. Sad ću ja to u brown boju. E, tako, a ljudi. Sad će opet da bude, ona mene maltretira. A ja samo sedim i evo dokaz da je gajba žuta. Evo dokaz da je stolca žuta. Evo dokaz da je kuća žuta. Sve ja moram da dokazim. Evo i šravciger je žut. Jes, bogam. Vidi jebote Tito, i ovo isto za, kak se kaže, za komarce žuto. Nema, ide ta boja, mislim, popularna je. Samo da kažem, ako slučajno MUP dođe u kod mene kući, vi ćete sami da je sve živo žuto. Ljudi, ako možete, pomozite nekako, i ja bi ovo sve sama prefarbala. Ali ne smijem. Hodo da radim. Sad sam posebno tužna. Lano, Kris, Jube moja, Jano, pandemija, Željka, Izi, Božana. Pošaljte bolan krastavaca u zatvor, paradajza, pomoranđi. Nemojte one žute, izaberte one druge boje. Banane, samo prefarbajte banane. Znači, nemoj da nešto vidim u čorci žuto, ima da izađem iz one čorke kao bik kroz vrata. Znači, prefarbajte banane, ne znam, u neku drugu boju. Ja se spremam. Put me zove, moram poći, čorka mi je osigurana na vratima moje čorke. Da li će stati žuta vrana? Jao, što dobro pevam. Da naplaćujem karte za izlazak, obogatila bi se. Poboljšat ću se, dajte mi vremena.